Većina ljudi ne zna šta su njihovi ciljevi. Oni misle da zato što žele da završe fakultet, da je to u stvari cilj. Ali nije. Zašto? Šta ćeš dobiti kada završiš fakultet? Pa moći ćeš da se zaposliš. Ali ti možeš da se zaposliš i bez fakulteta. Tako da imati fakultet nije cilj. Neki mi kažu, ja želim jedan 10.000 pratilaca na Instagramu. Ja ih pitam zašto? I oni kažu, zato što tako mogu da razvijem svoj biznis. Znači, imati 10.000 pratilaca nije cilj, zato što ti možeš povećati svoj biznis i na neki drugi način. Završiti fakultet i imati 10.000 pratilaca na Instagramu su zadaci, a ne cilj. Dobro, šta je onda cilj? Cilj je na kraju svega toga šta je to što ti želiš da postigneš. Zašto želiš da završiš fakultet? Zašto želiš da imaš dobar posao? Zašto želiš da puno zarađuješ para? Zašto želiš da imaš dve kuće? Zašto želiš da imaš 2 godišnje odmora? Šta ćeš s time dobiti? Šta je to što se nalazi na kraju? Za neke ljude je cilj njihov životni stil. Odnosno, žele da obiđu sve države ovog sveta, žele da obiđu sve kontinente, da se popnu na sve planine, da posete svih 7 svetskih čuda i tako dalje. Za neke ljude je cilj da ostave nešto za sebe, da napišu neku knjigu, da pokrenu institut, da pokrenu neku fondaciju, da ima neko nasleđe, da zagrade neku zgradu ili bilo šta drugo. Ali šta je za tebe cilj? Znači, na kraju svega, šta je to što ti želiš da postigneš?